U sremskom selu u Šašinci upoznali smo mladog poljoprivrednika Stefana Malenkovića koji ima 21 godinu, ali je odavno rešen da ostane na selu i nastavi dedinim stopama. Danas se njegova porodica bavi ratarstvom i mlečnim govedarstvom, a naš mladi sagovornik je uz dedu i oca od malena na njivi, u traktoru, u štali, te vrlo rado obavlja sve poslove na porodičnom gazdinstvu. Ceo život sam, ja sam od malih nogu, mene roditelji nisu ni terali da idem na njivu i da ostanem da radim kući, ali ja sam jednostavno to želeo i od 5. i 6. godine sam sa tatom, čak ja nisam ni u zabavište, vrtić nisam išao da bih mogao sa tatom na njivu da idem. I tako iz godine u godinu non stop sa tatom, dedom na njivu. Jedno sam se odlučio i zavoleo sam i njivu i mislim celokupno ono, i farmu, sve životinje. I odlučio sam jer mi je žao da propadne sve ovo što je neko generacijama stvarao. Iako je odrastao uz krave, Stefan ima malo drugačije planove. Kako kaže, više se pronalazi u tovu svinja, pa je prošle godine kupio krmače sa željom da se ozbiljnije posveti toj grani stočarstva. Njegov deda se decenijama bavio tovom junadi, a otac je osnovao farmu krava, dok Stefan ipak želi tov svinja. Ja se ne pronalazim u tome, nažalost. Nisam pronašao sebe, ali za dalje vidjet ćemo kako bude. I sad da ne bude zabune, ti si rešen da ostaneš na selu, voliš poljoprivredu, ali bi voleo da mlečno govedarstvo zameniš sa nečim. Da, voleo bih da zamenim sa tom svinja, prvenstveno da imam svoje krmače. Trenutno imam 3 svoje krmače, počeo sam prošle godine. U tome se više pronalazim, znači tov svinja i tov junadi. Pritom da znači imam svoje krmače, da su moje krmače znači i moje prasad. A to mislim junadi bi naravno teladi bi kupovao. Ali definitivno sam da pronalaziš u stočarstvu. Da, pa volim, mislim ceo život sam i među kravama i svinjama, na selu sam i pronalazim se u tome, ali volim više svinje i bikove, ali to zbog dede. Ja se više sam pronalazim među svinjama. A deda je nekad radio to bikova, pa otuda bi želeo pa, njemu? Pa samo da, zbog njega bih želeo znači, da ubacim to bikova, dok on još može da bude tu, da to bi njemu bilo jako drago. Jer on je čovjek od uvek samo znači to svinje i to junadi. I ja bih volio da nastavim to. Stefan trenutno ima 3 krmače, a ka većem broju kreće laganim korakom. Ne žuri, ne trči pred rudu kako kaže, a takvom tempu doprinosi i veoma nepovoljna trenutna situacija u domaćem svinjarstvu. Pa ipak, naš domaćin je pozitivan, nada se boljim danima. Neki cilj mi je u narednih možda 2 godine da dostignem 10 do 15 krmača. Bar da znamo onda zašto to imamo non stop, znači ide cena gore, dole, varira, ali ja i ne gledam na to jer posljednjih par mjeseci sad stvarno je loša cena svinja bila, znači dostigla i do 120 dinara, ali ja ne gledam na to, prvo što sam i mlad i imam neku ambiciju. Posljednjih... Ali prasad koju si imao prodao, si nisi ostavio cijene kukuruza, nije pa bilo da. Smisleno? Pošto sam, ajde, imam manje, znači imao bi manja kukuruza, nisam htio da kupujem zbog trenutne cene. Ne bi mi se isplatilo da kupim kukuruz. Naši domaćini obrađuju 10 hektara svoje zemlje, od čega 80% donesu kući za potrebe farme. Stefan ima ambicije da poveća i unapredi i ratarski i stočarski deo, te će se tome ozbiljno posvetiti. Kako nam je rekao, prvi deo imanja gradio je deda, drugi deo otac, a prostora ima. Te je sada red na njega. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.